Predstavnici koalicije Niš moj grad smatraju da Niš nije bezbedan i traže hitnu sednicu Skupštine grada sa samo jednom tačkom. Tražimo da se pod hitno u roku 30 dana postavi elastična metalna ograda, kao što smo već postavili na bulevaru Nemanjića pre 2012. godine, duž bulevara Medijana, da se odmah posle bulevara Medijana izgradi kružni tok, jer je velika opasnost iz Nišavske ulice koja se priključuje na bulevar Medijana, i tražimo da se prema kod Liona na Knjaževačkoj, takođe na bulevaru Medijana, izgradi novi kružni tok i da to ima prioritet u odnosu na ove smešne kružne tokove koje rade kod Toplane i koje će da rade na bulevaru Nemanjića. Da može mnogo bolje, dokaz je jučerašnji dan. Po izveštaju koji sam dobio, dakle, samo za jedan dan je napisano 101 saobraćajni prekršaj, 83 prekršajna naloga i 18 zahteva za prekršajni postupak. Uhvaćeno je lice da vozi preko 140 km na sat, tamo gde je dozvoljeno da se vozi 50 ili 60. Dakle, može mnogo bolje i mogla je mnogo bolja organizacija da bude. Što se tiče saobraćajne policije, to je izostalo i, nažalost, dogodili su nam se tragični slučajevi. Iz ove koalicije zahtevaju da se postojeća strategija o bezbednosti u saobraćaju stavi van snage i da se izradi nova.